E, a kakva se sad polemika sprema u našem studiju? Poslanici Skupštine Srbije usvojili su novi zakon o klimatskim promenama. Zamisao je da se primenom ovog zakona uspostavi sistem za smanjenje emisija gasova sa efektom staklene bašte i obezbedi prilagođavanje na izmenjene klimatske uslove. Ponestaje nam vremena, upozorava i britanski princ Charles, koji je pozvao svet na klimatski aktivizam. Da li nam zaista ponestaje vremena ili su klimatske promene samo izgovor koji može da posluši nekim višim ciljevima, samo je jedno od pitanja za profesora Fizičkog fakulteta u Beogradu Vladimira Đurđevića, a u program će nam se uključiti i Milan Stevančević, osnivač heliocentrične meteorologije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i našem gostu koji nam se uključuje iz svog udobnog stana i nadam se da nas prati. Pa evo, odmah na početku, kada čujemo da nam ponestaje vremena da bi to trebalo, da li bi to trebalo da nas uplaši? I šta kažete na to kada ja vam kažem, ja u to ništa ne verujem, to je marketinški trik i vi nas samo plašite? Ako ne verujete, imao bi razumevanja za to što kažete, zato što je ceo problem klimatskih promjena dosta nevidljiv. Puno stvari koje uzrokuju to da vreme postaje čudno sve više i da imamo sve više ekstrema, puno tih stvari su nevidljive ljudima u svakodnevnom životu i ne mogu da steknu taj neki utisak direktnog iskustva. Znači, CO2 koji nagomilavamo u atmosferi i koji zagreva našu planetu je nevidljiv gas. Procesi, kad mi sagovaramo fosilna goriva kao što su ugalj, gas i nafta, su isto uglavnom nevidljivi. A šta je vidljivo? Vidljivo je porast temperature globalne i vidljivo je ovo o čemu ljudi sve češće pričaju, to su i ekstremni uslovi. Kada pogledamo broj tih ekstremnih vremenskih uslova, problema koji oni donose, štete koje oni donose, to je na kraju ljudima vidljivo i ljudi zaista su u pravu kad kažu ja o vreme poludelo, šta se dešava, čas je toplo, čas je hladno, te imamo toputi talas, te imamo poplave, takve stvari su na kraju ljudima... Poveće nivo mora. Poveće nivo mora, topljenje glečera. U većini ljudi topljenje glečera i topljenje severnog kruga isto nije vidljivo, zato što nikad nisu bili tamo, ali ljudi koji žive... Videli smo slike. Pa videli ste slike, često su ljudi nepoverljivi prema slikama u smislu da kažu. Tako da postoji realna osnova zašto ljudi, da kažem, na neki način nisu jasnije povezani sa tim problemom i zbog toga je teško rješavati taj problem, zato što ljudima treba da se vrlo detaljno objasni cela priča da bi shvatili da zaista treba da napustimo fosilno gorivo i da smanjimo emisiju ugljen dioksida u atmosferu da bi ovaj problem zaustavili. Taj proces je vrlo težak, dugo traje. Znači, naše društvo savremeno je bazirano na fosilnim gorivima, energiju koju svu trošimo u toku dana. Znači, mi smo energetski vrlo zavisno društvo. Znači, evo sad trošimo ovde energiju za osvetljenje, za prevoz, kad hoćete ugrijete vodu da se istuširate, kad hoćete skuvate ručak, mobilni telefon. To je svuda neka, ta sva energija koju ste vi potrošili, veći deo toga je došao tako što je neko gurno ugalj u peć. Znači, za vaše punjenje telefona neko je ubacio ugalj u Obrenovcu i taj ugalj kad je izgoreo emitovao je CO2. I celu tu priču dok ljudi ukapiraju i dok shvate o čemu se radi, prođe puno vremena. A zameniti taj ugalj u Obrenovcu je veoma teško. I zato postoje ti dugoročni planovi reagovanja na klimatske promjene. Samo trenutak, mi smo do kraja, koji su vrlo složeni i traju po nekoliko decenija. Naprimjer, Kina je usvojila zadnji takav plan, tako da će Kina do 2006. prestati da koristi fosilna goriva, ali to je 40 godina da se taj proces desi. Ali poenta je, pošto je proces vrlo težak, treba da se počne sad, a ne treba da se počne 2050. I onda se zbog toga priča o tome da je stvar urgentna, zato što ako ne krenemo sad da radimo vrlo taj težak proces napuštenja fosilnih goriva, bit će vrlo kasno da kad mi 2050. vidimo stvarno da se ceo svet raštimovo, da u tom trenutku uradimo nešto. Ne možete za godinu dana da pozatvarate sve termoelektrane i da kažete sad ću ja da pravim struju iz vetroparkova. To je proces vrlo složen i zahteva i međunarodnu komunikaciju i dogovore i planove i razvoj tehnologije, sve i svašta. Tu je pitanje vremena da mi gubimo vreme. Nije pitanje vremena da ćemo sad mi sljedeće godine se probudimo i sve će da bude u nekom holivudskom filmu gde uragani ruše sve kuće i sve se raspada. To sam htela da vas pitam. Kakve to slike nas čekaju ukoliko mi se ne odazovemo i ne shvatimo ovaj problem ozbiljno na što je juče pozvao princ Charles, na što nas poziva mlada aktivistkinja Greta Thunberg. Dakle, ona pogotovo to što nas čeka predstavlja veoma dramatično. Jel nas čeka smak sveta? Ne čeka nas smak sveta. Ljudi su dosta žilavi kao društvo u tom smislu da možemo se uporediti verovatno sa bubašvabama. Obično bubašvabe su neka bića koje prepreživljavaju sve živo i atomske ratove i sve ostalo.
ljudi su isto kao društvo dosta adaptibilni. Mi imamo tu masivnu infrastrukturu koja može da nam pomogne da se štitimo od takvih stvari. Neće svet nestati, ali može da uđe u neku vrstu destabilizacije, može da uđe u period ekonomske stagnacije i u toku tog perioda globalno društvo može da prođe kroz takvu duboku transformaciju da više, da kažem, svet ne liči na ono što smo imali pre i da nemamo više komfor koji smo imali pre i da uđemo zaista u probleme u kojima se postavlja pitanje i jednakosti, onda se postavlja pitanje i te međugeneracijske pravde. Mi sad trošimo ta fosilna goriva, a možda će nečija deca trebati da rešavaju problem neki u budućnosti kao što je porast globalnog okeana. Evo jedan ilustrativni primjer na kom putu se mi nalazimo. I uvek kad pričamo o tim primjerima, treba znati da je to kao neki uvod u hollywoodski film. Mi sad gledamo samo pojedine scene, a taj film će tek da se desi, verovatno 2050. godine. Prošle godine smo imali preko 10 miliona izbjeglica u svetu i migranata koji su bili relocirani zbog vremenskih ekstrema i katastrofa. To je bila prva godina u kojoj se desilo da je više ljudi migriralo zbog vremenskih ekstrema nego što su bili sukobi koji su postojali negde. I to je posljednji izveštaj UNHCR-a, znači UN komiteta za izbjeglice. Tako da vremenski uslovi potencijalno teraju ljude da se premjeste, da žive na bezbednija mjesta u odnosu na gde sad žive. Da li zbog porasta okeana ili zbog toplotnih talasa ili zbog suša, to je jedna od slika koja je nagoveštavana još pre 20 godina, da će ljudi jednostavno da krenu da se premeštaju. Zamislite vi za 30 godina ne da imate 10 miliona ljudi, nego da imate možda 100 miliona ljudi koji hoće se premeste. Znači, nastupi verovatno neka vrsta veoma haotičnog stanja u globalnom društvu i onda bi bilo pitanje da li mi zaista možemo da odgovorimo svemu tome, da budemo spremni. Videli smo koliko je pandemija u stvari poremetila nas kao društvo. A zamislite da trebate 10 miliona ljudi da premeštate po planeti. Priča se, dakle, pomenuli smo već koliko se poziva celo čovečanstvo da se uzme u pamet, što se kaže kada govorimo o klimatskim promenama. Isto tako, Donald Trump je odbacio značaj klimatskih promena i postoje oni koji takođe tvrde da imaju činjenice i dokaze da klimatske promene zapravo ne postoje, da je to samo izmišljena priča. I evo, upravo zato ću sada da uključim u program i drugog sagovornika koji nas čeka. Gospodine Stevančeviću, dobro jutro. Dobro jutro. Šta vi kažete kada nas pozove princ Charles, kada nas pozove aktivistinja Greta Thunberg, kada evo i moj sagovornik gospodin Đurđević govori o tome da je jako važno da se ozbiljno pozabavimo ovim problemom, evo sad je usvojen i zakon o klimatskim promenama. Zbog čega to sve radimo ako vi, kao što tvrdite, nema potrebe da paničimo oko tih klimatskih promena, jer one ne postoje? Vidite, klimatske promene treba razmatrati sa dva aspekta. Jedan je politički, a drugo je naučni. Sa političkog stanovišta to je borba za energetske resurse. A atomske agencije su preuzele primat za propagandu globalnog zagrevanja. Sa naučnog stanovišta, uz veličanstvenu teoriju Milutina Milankovića, tačno znamo da sledeće klimatske promene se očekuju kroz 20 ili 40 hiljada godina. Znači, brze klimatske promene ne postoje. Pa šta onda sad nas zabrinjavaju sa ovim svim podacima da treba da vodimo računa, da će sve otići pođavola ukoliko ne promenimo bukvalno način na koji smo do sada živeli? Pa katastrofičari žive na strahu naroda. Oni jedini način da se tako i opstaju. Iza njih nikad ništa neće ostati. Jednostavno... A zbog čega? Zbog čega mislite da se stvara cela ova slika oko klimatskih promena? Kome je to u interesu i zbog čega? Kažete, ima političko je pitanje. Tačno. To je borba za resurse. Zapadne zemlje su naglo počele da postavljaju atomske centrale, a tek sada su shvatile opasnost od atomskih centrala. I one imaju sada želju da te centrale premeste u zemlje koje imaju mogućnost da im uzmu kredite, da te kredite vraćaju putem čiste električne energije, a za sve ostalo, počevši od utrošenog goriva, lageruju na svojoj teritoriji. Znači da sami uništavaju svoju teritoriju. Ali
Ali, gospodine Stevančeviću, evo sada da ne zbunimo gledaoce, ako mi vidimo da se tope glečeri, ako mi vidimo da je povećan nivo mora, ako vidimo da su temperaturne razlike velike, da je vreme poludelo, kako onda da ne verujemo u te klimatske promene, a sve to pripisuju klimatskim promenama? Šta vi kažete? Vidite, klimatske promene idu u jednom smeru. Ili se ne mogu vraćati nazad. Vremenske promene na koji ovi katastrofičari u stvari zbog su svom neznanju pripisuju klimatskim promenama. Klimatske promene su drugo nešto u odnosu na vremenske promene. Ako mislite da je sad nešto drugačije nego pre 1000 godina, onda se varate. Po srpskom kalendaru koje je zapisane svake vremenske nepogode, kaže da se vreme je ciklično i da se čas ide gore, čas ide dole, u obliku sinusa ide. Već u poslednje vreme, zbog slabe aktivnosti sunca i smanjenja temperature u višim slojevima atmosfere, jest čima katastrofičara koji pričaju o dolasku ledenog doba, o globalnom zagrevanju, nije to od juče. Katastrofičari to pričaju od 60. godina. Ja ću vam reći da su 70. godina prognozirali da će London biti 6 metara pod vodom usled topljena lednika, pa se to nije dogodilo. Pričali su nam o ozonskim rupama da će uništiti svet, i to se nije dogodilo. Jednostavno, oni izmišljaju razne katastrofičarske pojave, ne bi li opravdali svoju zainteresovanost za gašenje termoelektrana, jer svim atomskim centralama je u stvari trn u oku termoelektrana, a izmislili su da je CO2 gas sa efektom staklene bašte. To je njihov najveći naučni promašaj, jer CO2, dijelektrična konstanta CO2 je 1,00005. Jedini hemijski element koji može da bude gas sa efektom staklene bašte je voda u atmosferi i ništa drugo. Kada bi celu atmosferu zamenili sa CO2, ništa se ne bi dogodilo. Jer je CO2 približan vakumu, pa je propagacija elektromagnetne energije iz jednog domena u drugi domen normalna pojava koja se dešava u prirodi. Mnogo vam hvala, gospodine Stevančeviću, što ste razgovorili na ovu temu i što ste nam pomogli da shvatimo i tu drugu stranu, dakle i da čujemo i drugo mišljenje. Hvala vam još jednom što ste se uključili u naš program. Pa evo, gospodine katastrofičare. Ali kažite mi, evo, gospodin Stevančević je rekao da je interes da se priča politički, ekonomski, ovakav, onakav, da se priča o klimatskim promjenama. A zbog čega mislite da postoji, ima ljudi koji su stručni i koji imaju potpuno drugačije mišljenje. Koji je njihov interes da negiraju klimatske promjene i da zaključimo? Pa ne postoje takvi ljudi, nažalost. Znači, svi ljudi, gospodin Stevančević, mislim da njegovo obrazovanje nije povezano ni sa meteorologijom, ni sa klimom. Ne znam tačno da kažem šta mu, koji je njegov obrazovni profil, ali on se tokom svoje karijere... Osnivač heliocentrične meteorologije. To heliocentrična meteorologija ne postoji. To je disciplina koju je izmislio gospodin Stevančević. Znači, u naučnoj literaturi svetskoj i u načinu... Dobro, ajde se, zato što žao mi je nije, gospodin. Naravno, nije tu. Isključila sam ga iz programa, pa ne mogu sad da ga vratim. Jasno, razumem. Nego kažem, jednostavno, u stručnim krugovima, ljudi koji se zaista bave klimom specifično, sad ćemo i meteorologiju da sklonimo strane, nego se baš bave klimom. Znači, ne postoji, da kažem, danas naučnik koji sumnja u klimatske promjene kao pojavu, niti sumnja u brojeve. Znači, trenutno su ljudi koji imaju neku vrstu sumnje i koji i dalje, da kažem, unose neku vrstu sumnje, a koji dolaze možda... Zbog čega to radi? Iz naših krugova više pričaju o tome da potencijalno štete u budućnosti možda neće biti toliko velike, nego da će da budu obima koji će da bude do nekle manji i da u tom smislu možda ne trebamo da kažem da budemo trenutno previše fokusirani na to. Znači, to su, niko više ne poriče da se klima menja, niti da se menja zbog ugljen dioksida. Jednostavno, takvi ljudi ne postoje. Evo, imamo, rekli su mi, tu nam je gospodin Stevančević, ajde da odgovori na pitanje tačno koje je to disciplina. Koje je disciplina heliocentrična meteorologija. Gospodine, jeste tu?
E, kažite... Da, da. Evo, odgovorite na pitanje. U nauci postoje samo dve sile. Sve ostale sile su izmišljene. Prva sila je elektromagnetna sila, a druga gravitacijona. Gospodin Đurđević počiva na teoriji koju je napisao Aristotel pre 2500 godina, kada se nije ni znalo šta je proton, šta je elektron. Niti se znalo da postoji čestice sunčevog vetra. Jednostavno, gospodin Đurđević je zagovornik jedne dekadentne teorije da posle 2000 godina eksperimenta ne mogu da prognoziraju ni 3 dana unapred. Jednostavno, još uvek imaju još uvek jednu intelektualno uvredljivu teoriju da se kiša stvara tako što voda isparava, da digne se gore pa se zamrzne, pa kiša pada. Pa da kad je tako, onda bi svako naručio po jedan oblak kiše na svoju bašti. Hvala jednostavno, vam! Tu teoriju treba zaboraviti. Hvala vam, hvala vam gospodine Stevančeviću. Sada, stvarno, evo da zaključimo za kraj. Rekao je gospodin Stevančević da ste staromodni, koliko sam shvatila sve o svemu, i da ste zastareli. Ja predlažem da vaša televizija, pošto gospodin Stevančević prognozira vreme uz pomoć heliocentrične meteorologije, vaša televizija nek preozme njegovu prognozu. Ja mislim da će da on biti oduševljen da njegova prognoza... Evo, probat ćemo, što da ne da vidimo. I testirajte i vidite kako radi heliocentrična meteorologija i u tom smislu svaki dan, umjesto da uzimate prognozu od neke privatne kompanije ili od hidrometeorološkog zavoda, najbolje da vam gospodin Stevančević prognozira i da vidite koliko će te prognoze da budu uspešne. Mnogo vam hvala i vama na odvojenom vremenu i što ste došli da razmenimo mišljenja. Važna je tema i ponovit ćemo je. Slobodno. Ponovit ćemo je. Hvala vam još jednom.